dolazi period kada treba obezbediti roster da se ne igra samo jedne sezone, što je jako bitno, i pretpostavljam vi kao klub uvijek imate neki cilj, da je sada cilj samo ostati ove godine, a Bože zdravlje nadalje vidjet ćemo. Marko, jesi počeo da razmišljaš, a ste počeli da razgovarate, imaš i u glavi neke igrače, ne moraš ništa da kažeš. Ja sam malo pre sa Batom razgovarao, zašto ne vidjeti šta Zvezda ima, što im neće trebati, Partizan ili ne znam ko, zašto ne bi Kari nekoga poslao tuda. Bugari su dolazili, vidjeli smo tu neke crnce koji su interesantni, ajde da vam se ne mešam u posao. Tako, kao što ste rekli, Dušano, da ćemo imati veliki teret, znači mi ponovo pričamo da ćemo biti porodice, da ćemo sada zajednički to da iznesemo, to je sigurno. Tražit ćemo, sigurno da imamo još i sad kontakte sa nekim igračima koji bi mogli da igra ovaj rang takmičenja, međutim, o imenima još stvarno ne bi da pričam, prvo moramo da vidimo... Nepristojno bi bilo da sad pričamo o tom. Moramo prvo da popričamo sa ovim momcima koji su iznali ovaj teret, da vidimo ko od njih može, ko hoće, da se dogovorimo prvo sa njima, pa da vidimo na kojim pozicijama će nam trebati još igrače, da ih doselektujemo. Samo tako će da se napravi ponovo ista ta hemija ko što smo imali, ista ta familijarna atmosfera u klubu i na tribinama, ako mi sve to planski kao i do sada što smo radili, uradimo i sada. Znači, ovo je ozbiljnije, sigurno nam trebaju dosta bolji igrači i sigurno nismo ušli ovde da bi videli, pozdravili se, otišli iz lige, sigurno nam je cilj da ostanemo što duže ovde, a Dušan će da kaže koji su nam ciljevi i to šta, to ipak nije moj deo posla da kaže, znači to je ipak njegov.